je sladak. Jesi li uspjela da ga slikaš? Ma jesam, ali je nešto mutno. Daj to da vidim. Baš si smotana. Moraš da mu kažeš da ti se sviđa. Nema šanse, si li ti normalna? Važi. Znači što je To mora da ona njena dosadna drugarica. užas, ne znam zašto se uopšte družiš. Moram da idem, vidimo se sutra. Ćao. Ćao. Zašto me nisi pozvala sinoć? Stigla sam kasno u kući i bila je neka gužva, pa sam zaboravila. Ali stvarno sam htjela da te pozovem. Da li ti se dopada pano? Joj, pa ja sam zaboravila da nastavnica ocjenjuje. Jesi li ga završila? Jesam, bilo mi sinoć dosadno pa sam eturala ceo pano. Mnogo ti hvala od srca si. Reći ćeš da smo zajedno radili, jel da? Naravno, vidimo se kasnije. Ovdje ti je ova dosadna drugarica. Ma, pusti. Nego kome je to uskoro rođendan? Meni, ali neću da slavim. Zašto? Pa to je odlična prilika da zbuniš Miloša. Koga ćeš sve da pozoveš? Pa vas dve, Miloša, Igora, Jovanu. To ne dolazi u obzir. Da zoveš onu smaračicu, pokvari cijelu žurku. A kako da je ne pozovem? Lepo, reci joj da nema žurke i kraj. Dobro, slavit ću rođendan, neću zvati Jovanu, ali neću prestati da se družim sa njom. Dobro. Ćao. Kada slaviš rođendan, subotu ili nedelju? Ma, neću da slavim rođendan. Kako, nećeš ti obožavaš svoj rođendan? Stvarno ne mogu dalje. Neću da slavim i tačka. Sada ga pozovi. Kako me je sramota. Molite li gluperaj se sada ili nikada? Dobro, evo ja ću. Ćao, Miloše. Zaobiđimo širokom luku. Ćao. Znate, nećemo valjda sa njima da razgovaramo. Možemo li nekada lepo da razgovaramo? Miloše, ovo je Maša. A Maša u subotu slavi rođendan. A gde slavi rođendan? Nije tebe pozvala. Ti ideš da mi kažeš ko slavi rođendan, ti ili ona? Doćete svaki štvorica u subotu kod mene. Važi, hvala. Vidjet ćemo. Ćao Miloše, otko ti ovde? Čekam Danila i Stefana. Idemo kod Maše na rođendan. Kod Maše na rođendan? Ti nisi pozvana? Ne, meni je Maša rekla da ne slavi rođendan. Zar se vas dve ne družite? Da, ali u posljednje vrijeme sam se udaljila. Družim se sa Milicom i Tamarom, a one dvije me mrze. Idemo li Miloše? Idete vi na rođendan bez mene. Ja ću ostati i šetati se sa Jovanom. Ako ne ideš i popunci kupnju, baš će biti smodno. Kakav smoro džuke. Makar je torta bila dobra. I gde je Miloš? Mašo, baš si ispala jadna. Aha, evo gde je on. Šeta sa Jovanom. Baš super. Nije lepo što se desilo, Mašo. Znam, izvinite. Oboje izvinite. Izvini, Jovana. Pravi prijatelji su dar od Boga i velika retkost. Zato prijateljstvo treba čuvati i negovati. Jovana, oprosti mi, molim te. U redu je. Šta je u redu? Pa to, praštam ti. Mislim da smo svi zaslužili po jedno parče torte. Baš sam se umorio.